Добро вечер, љубители књиге и поштовани љубители књиге, поштовани организатори, излагачи, поштовани Крашуме. Желим да изразим своју захвалност и градску захвалност што се сви трудимо да постоји ова манифестација која употпунјава једну понуду, културну понуду нашег града. Dakle, Pirot nije samo grad sporta, želimo da bude naravno što više grad sporta ili grad brendova kao što su Krčkavalj, Peglana, Klobasica i Cilim, nego je zbog ove manifestacije i zbog brojnih čitaoca i posetioca koji dolaze na ovaj sajam i grad knjige. I to je naravno odlična stvar jer mi želimo da negujemo pored infrastrukture i kulturu, da ljudi imaju raznovrsnu ponudu i veoma mi je drago što vidim ovoliko ljudi. Nadam se da su izlagači zadovoljni uslovima. Nadam se da ćemo kao i svake godine razuveriti izlagače da nismo klasični Piroćanci koji štede, nego štede da bi kupili vrednu stvar, a i u današnje vreme nema vrednije stvari od knjige. Želim vam da uživate u narednih 7 dana i da sve kao do sada protekne bez ikakvih problema i kao što reče direktor Doma kulture, ulazimo u punoletstvo, pa se nadam da će ovaj period adolescencije proći bez većih problema, da ćemo ući u zrelo doba svi zajedno, ali da i u zrelo doba čitamo knjigu. Hvala vam.